Predsednik Srbije Aleksandar Vučić osvrnuo se i na proteste koji se širom zemlje održavaju zbog nezadovoljstva cenom goriva. On je napravio paralelu između ovog protesta i nedavno izraženog nezadovoljstva malinara. Stvari ćemo da popravimo kada ne bude pritiska na ulici. A to, mi ćemo sad tebi da kažemo, kao postavit ćemo, pa nećete, tako ne postoje, tako država ne reaguje. Definiciju države pogledajte pa ćete da vidite da država tako ne reaguje. Zato molim Nedimovića i tražim od Nedimovića, od Ane i od cele vlade da urade sve što mogu za malinare. Sve što mogu da im pomognu. I za sve druge ljude koji ne pokazuju bahatost i aroganciju, nego pokazuju želju da urade nešto za sebe, za svoje porodice, a ne da ruše državu. Benzin je skuplji u 26 zemalja u Evropi, sa koje je Vučić dodavši da će se razgovarati sa trgovcima koji uzimaju ogromnu maržu na benzin. Osvrnuo se i na milijonske štete kao posledice protesta i blokade puteva. Među turiste unosimo nesigurnost da biraju put preko Rumunije i Bugarske umesto preko Srbije, jer smo pustili nekom da blokira autoput. To da blokirate autoput, nećete ga blokirati nikada. Evo to vam sad kažem. Bez posledica. I nema tu velike filozofije. To nisu naši pravci, to su međunarodni pravci. Mi da gubimo milione evra kao država, desetine miliona evra, da nam turisti izbjegavaju putovanje kroz Srbiju, zbog toga što se skupili ovi koji lažu da nam je najviša cena benzina u Evropi, pa onda pronađen 26 zemalja sa višom cenom benzina u Evropi. Širom Srbije već tri dana nezadovoljni zemljoradnici protestuju zbog poskupljenja goriva i blokiraju važne saobraćajnice u gradovima i važne magistralne puteve u unutrašnjosti.